situaciji u kojoj se nema pojma šta je dalje. Ima li nešto što ne zavisi od toga šta će neki čovek da uradi ili ne uradi. I Zoran Lutovac, evo pitam prvo vas. Dakle, to smo pričali u pauzi i da čini mi se da je utisak da se svi slažemo da niko ne zna hoće li zaista biti izbora do 17. to je do kraja godine ili 17. decembra. A ja sam odmah to komentarisao. Dakle, mnogi su to primili zdravo za gotovo. Rekao predsednik, bit će izbori. Mnogo što je on rekao, pa se nije desilo. Recimo, ljudi su možda već zaboravili. U maju mesecu, kad su počeli veliki protesti, on je izgovorio tu magičnu reč izbori. I rekao je, bit će izbori u septembru. A za Vidovdan vidjet ćete. I onda je najavio stvaranje nekog velikog, prvo su ga nazvali pokret pristojnosti, pa videlo se da ne može zbog ljudi koji ga okružuju, tako da se zove, pa su ga nazvali državotvorni pokret, pa je video da ni to ne ide baš. I onda su rekli, bit će neki pokret. I šta se desilo? Ništa se nije desilo. Dobro. Znači, ne može mu se verovati na reč. On je rekao, bit će, ali nije raspisao izbore. Da li će ih biti? Mi ne znamo. E, ali to je prosto da ne skliznemo ponovo u to nagađanje koje čini mi se da obezmišljava ne samo televizijske emisije, nego svačiji život. Prosto dajte da imamo taj luksuz da držimo do sebe i da govorimo nešto što znamo i što ne mora da počne sa tim ne znam ukoliko i tako dalje. Ja vas pitam ono što biste vi mogli da znate, a to je dakle šta će Demokratska stranka da uradi? Hoće li Demokratska stranka učestvovati na izborima ukoliko ne budu razdvojeni? Dakle, ukoliko se istovremeno raspišu parlamentarni, beogradski i lokalni, hoćete li učestvovati na tim izborima? Najpre da kažem da su se stvari drastično promenile od 24. septembra. To znam. Pitam vas sada. I da je sad ključna stvar koja bi trebalo da se uradi, da tražimo svi zajedno ostavku Aleksandra Vučića i da preispitamo da li je on uopšte sposoban da se bavi ovakvom funkcijom. I, dakle, što se tiče izbora, mi smo rekli sledeće. Mi zahtevamo izbore do kraja godine razdvojene. On ne mora da ispoštuje to. On može ponovo da raspiše nešto što se zove izbori, a da ne budu stvarno izbori, da nemamo uslove za izbore. U tom slučaju mi pozivamo građane da izvršimo zajedno pritisak da se ispune te uslovi. Ako ne uspemo da se izborimo za te uslove, onda da svi zajedno, i opozicija i građani, vodimo zajedničku kampanju na ulicama. I to će biti ta kampanja. Okej. Okay. Znači, sad ste mi rekli četiri ako i da probamo samo da je pojednostavimo. Ako je pitanje ko ćete li učestvovati na izborima, ako se raspišu istovremeno i beogradski i parlamentarni i lokalni, šta je odgovor? Znači, mi smo tražili da budu razdvojeni. Ako on to ne učini, mi ćemo na ulici reći šta imamo da kažemo i vodit ćemo kampanju, ma kakvi bili ti izbori. I to sad govorite u ime Demokratske stranke ili u ime celog bloka koji je potpisao dogovor za pobedu? Govorim u ime Demokratske stranke, ali sam razgovarajući sa kolegama koje organizuju ove proteste i oni su blizu tog stanovišta, odnosno nismo doneli odluku, ali iz razgovora koji smo vodili, da bi to bilo, dakle, ne može nas sprečiti to što će on pokušati da uradi nešto što bi nas podelilo ili što bi nas sprečilo. Ono što je bitno da mi u zajednici s građanima, u sinergiji s građanima, ne dozvolimo da takvim marifetlusima spreči da se bilo šta uradi. Da stojimo iza ovoga što ste vi rekli kao Demokratska stranka, a da sad kažete hoćemo pa sve šta god ti kažeš bit će. Možda nisam bio dovoljno jasan. Mi tražimo razdvojene. Tražimo uslove za slobodne i poštene izbore. Ali mi ne možemo bez građana za to da se izborimo. Znači, mi pozivamo građane da izađemo na ulice i da svi zajedno se izborimo za to, da izvršimo pritisak. Pogledajte koliko je danas Poljaka na ulicama. 800.000 do milion. O tome se radi. Ako mi sa građanima, istraživanja pokazuju da je dovoljno 3% ljudi da izađe na ulice i da se to rešava. Bez nasilja. Govorim o nenasilnom načinu borbe. Dakle, mi možemo da se izborimo za to, ali nije opozicija neka
nevidljiva sila koja se iznenada pojavljuje i rešava stvar. Ona može to da uspe jedino ako ima podršku. Zato ja kažem, mi tražimo i hoćemo razdvojene izbore. A da li ćemo uspeti da se izborimo, zavisi od toga da li ćemo napraviti sinergiju s građanima. Da li ćemo uspeti da izvršimo pritisak za to. Ako ne uspemo, onda ćemo se boriti tako što ćemo voditi kampanju na ulicama. I ta pa ne možete kampanj... vojite kampanju bez građana. Znači, opet dolazite na isto. Znači, pitanje je kolika je količina građana dovoljna za nešto. Za kampanju vam je dovoljno da imate 100.000 ljudi, a za neki veći pritisak možda nešto više. Uglavnom, mi tražimo da imamo izbore koji su slobodni i pošteni, koji su razdvojeni. Ne možemo da se izborimo tako što ćemo to da kažemo u emisiji na televiziji ili tako što će da nas prenesu nekoliko medija, nego samo ako napravimo sinergiju. I zato treba da pozovemo građane. Ova vlast je delegitimisana. Ne bih se baš složio sa ocenom da je bojkot bio neuspešan. Bojkot je delegitimisao u startu tu vlast. Oni su pre nego što su stvorili vladu i parlament rekli da će spremiti nove izbore i priznali time da je delegitimisana vlast, ali da ne ulazimo sad u tu priču. Ajde, ono što je važno, dakle, reći, mi smo rekli prvo ispunite zahteve pa ćemo onda izbore. Međutim, oni kad nisu ispunili zahteve, nisu se promenili zahtevi, promenila se adresa. Adresa smo sada mi, pozivamo građane, a ovo što se desilo 24. to je poseban razlog da se izvrši pritisak, da se najpre delegitimiše u potpunosti Aleksandar Vučić kao predsednik. On ne bi smeo više da obavlja ovu funkciju i da to bude prvi korak, drugi korak da imamo slobodne i poštene izbore. Šta znači to? Šta znači taj korak? Ili to sad novi zahtev? To nije novi zahtev. Ja samo... I šta je to? Postoje zahtevi koji jesu, ali se promenila okolnost. Ja smatram da bi mi morali da zahtevamo svi kao opozicija i kao građani, da on podnese ostavku. Evo, Sanda, jeste vi spremni da se pridružite ovom zahtevu? U svakom slučaju, ja lično i Narodna stranka smatra da ukoliko... Koji je vaš argument? Zašto nije trebalo podržati... Ja sam rekao, ja nisam bio deo razgovora. Rekao sam... Ja ću da pojasnim. Dakle, još jednom, izvinjam se. Dakle, ako vi pojasnite, Sanda će onda da pojasni još malo. Ne, ne, ne. Nije uopšte sporno da se razgovara i o francusko-nemačkom planu, niti da se razgovara o promeni strategije spoljne politike. Ali, to je legitimno. Ali, je to ali ne sada... možete to da zajedno stavljate sa ovim što jeste ključna tema. Odgovornost Aleksandra Vučića, Radojičića i utvrđivanje okolnosti. Zato smo mi podneli zahtev za anketni odbor. Dakle, može o tome da se razgovara, ali kao posebna priča. Ovo, ako hoćete da dobijete podršku svih, onda treba da se saglasimo svi i da to bude nedvosmisleno, da se odnosi upravo na tu temu i da nema rasplinjavanja. Tema su Vučić i Radojičić, a ne Makron i Šolc. Ja se slažem sa vama da tema treba... Dobro. Kad to slušate, evo sad profesor Kostić kaže da ne odnosi se na vas ta smena generacija, ali imate nešto što vi prepoznajete kad se to kaže hoćemo nova lica, hoćemo nove generacije, vi ste već svoje rekli, ne vi lično, nego dakle, ova opozicija koju imamo da, 2000. godine. Prepoznajem to u tome što dakle, ljudi koji su nekada imali velike uloge nisu učestvovali u našim razgovorima i dogovorima sada i sve je teklo kako treba. Nismo imali probleme, nismo imali pokušaje da se neko predstavi kao lider svima ili ne, usaglašavali smo se, normalno komunicirali. Kada neko ostane u manjini, on prihvati većinski stav i ne izlazi sa manjinskim stavom u medije. Dakle, komunicirali smo onako kako treba. I to je novi model, novi način ponašanja. I potpuno se slažem sa kolegom Kostićem. Nisu tu pitanju godine. Tu je u pitanju da li su to ljudi koji su već imali bili na nekim mestima koje su bile izvršna mesta ili odgovorna mesta i koji su pokazali neke limite koji limitiraju sve ostale. O tome se radi. Ako mi dozvolite da bude malo zlurad, ogroman deo tih koji se podrazumeju pod smenom generacije prešlo u SNS.
kad pričamo o ranije... Pa dajte konkretno, nemojte da sad nagađamo ko što inače nagađamo. Pa uzmite spisak bivših članova Demokratske stranke koji danas sede u... ili članova G17 ili DSS-a, koji su danas u vrhu vladajuće stranke i ne moram ja da vam navodim imena, to si je... Dobro, pa oni su već tamo, ne vidim šta je sad tu poziv. Jedan deo smene se desio. Dobro. Druga stvar, mi u Demokratskoj stranci smo na delu pokazali šta treba da se radi. Mi smo rekli na prvom mestu javni interes. Potom interes stranke, potom lična ambicija. I to praktikujemo, to radimo u praksi. I ljudi to prepoznaju. Ne možete da folirate ljude. To se vidi. Iskreno se vidi. Vidi se iskrena namera. Da li vi to stvarno, to što govorite, svako može lepo da priča, ali se vidi da li neko stvarno namerava da to radi. I mislim da ono što smo uradili u Demokratskoj stranci, mi smo na taj način pokazali da smo to spremni da uradimo i u državi, i u institucijama. Ono što nam je potrebno jeste da je uređena država, društvo pravde i pre svega odgovornost u politici. Okay. A svako normalan se zalaže za to. Jeste. To svako... Mislim upravo obrnuto da mi sa građanima koji izlaze na ulice, jeste se smanjio broj, ali taj broj može da se poveća. I svakim danom, oni čine da se poveća dovoljno i bez naše motivacije. Ali ono što je bitno, hoćemo li mi dobiti bolje uslove, on ih neće dobrovoljno dati. Mi moramo da napravimo nešto što se zove društvena opozicija. Jer smo predpolitičko društvo, kako to naziva i kolega Kostić i ja već dugo. Jesmo predpolitičko društvo i u takvom društvu je potreban širi konsenzus, znači politička opozicija plus društvena građanska opozicija i zajedno na ulicama možemo da imamo kampanju kad nema uslova. Ako nemamo proteste i ljude na ulicama, a nemamo uslove, onda tek nemamo šanse. Ali hajte kad ste, i nekoliko puta smo rekli da, reći ćemo i o tome, ali nećemo imati sad mnogo vremena, ali par minuta prosto da, kad kažete da je potreban jedan širi konsenzus, kad govorimo ovde nekoliko puta večeras da je mnogo važno za sve nas da znamo šta se desilo u selu Banjska, ko je za to odgovoran, a onda vi odbijete da potpišete inicijativu koju su podnele Narodna stranka, Dveri i Zavetnici za vanrednu sednicu Skupštine, gde postoje dve tačke dnevnog reda. Jedna je bezbednosna situacija na Kosovu i Metohiji, druga je posledice Makron-Šolcovog plana. Vi to odbijate... Zašto? Zar nije to ono što bi trebalo da bude konsenzus da nas sve zajedno zanima? Sad ću da vam objasnim. Dakle, malo pre gospođa Rašković-Ivić je rekla da je poznato da među strankama postoje oni koji podržavaju taj plan. Ako vi znate da vam je za podršku, za zakazivanje sednice potrebno svih 84 potpisa, svih 84 opoziciona potpisa, a istovremeno znate da postoje oni koji podržavaju taj plan, vi znači ne želite da dobijete sve potpise. Vi podržavate taj plan. To je nebitno. Ja sad a bitno je. Ne, pa ja sam rekao, znači, ja vam sad govorim o nameri. Ne, bitno je u smislu vašeg motiva da ne potpišete. Odgovorit ću vam ja na to, ali prvo da vam pojasnim zašto je ovo neprihvatljivo. Mi smo rekli pre nego što je stigao taj zahtev, on je najavljen. Mi smo rekli, mi možemo da ga napišemo, ali sačekat ćemo da ga dobijemo i podržat ćemo ga. Međutim, šta se desilo? Umesto da zahtev glasi, hajde da razgovaramo onome što se desilo u Banjskoj, mi sada treba da i odgovornosti Aleksandra Vučića i Radojčića... To je tačka 1. To je tačka 1. To spada... Jeste. Da? Mi onda u tački 2 rasplinjujemo odgovornost i bavimo se Šolcom i Makronom. A ko vas tera da pričate o tački 2? Ali ne možete pa, jednu tačku možete... da podržite, drugu da ne podržite. A poznato je, evo i sama gospođa je rekla, da postoje stranke koje ne podržavaju to. Ako ste svesni da vam treba svih 84 potpisa, onda se zahtev formuliše tako da ih potpiše svih 84 poslanika. A ne da formulišete tako, a unapred znate da ih neko neće prihvatiti. Dobro. I onda je to, znači, samo vam kažem, ako tako formulišete sa idejom da znate da neko neće da prihvati, o tome su javno govorili i PSG i mnogi drugi, vi onda ste svesni
da nećete dobiti sve potpise, znači svesni ste da neće dobiti potpise. Dobro, ali znači, da, samo da budemo precizni, vi ste tu drugu tačku zvanu posledice Scholz-Macronovog plana, vi ste to preveli u zahtev za odbijanje tog plana. Pa zbog toga tako niste hteli da... Ne, mislim da to nije tema. Da nije tema. Znači, mi smo rekli, preformulišite. I druga stvar, oni su to nama javili pisanim putem. Zna se kako se razgovara. Mi kad smo imali zajedničke inicijative, razgovaraš ovako. Okay. Dakle, da je to formulisano kako treba, mi smo rekli unapred da ćemo podržati hitno zasedanje sednice sa tim. Međutim, kako je formulisano na taj način da vi ne možete da dobijete 84 potpisa, samo jedan da kaže da neće da potpiše. Samo jedan da kaže da neće da potpiše, vi nemate zakazanu sednicu. Da, pogledajte, niste me, gospodine Lut, jeste da se u protestima vratimo pod sloganom nismo zaboravili. Razumem, ali evo... Mogu samo... Da, izvolite, izvolite, prosto... Pošto gospođa Rašković-Ivić nije učestvovala, nego je bio advokat Gajić i Stefan Jovanović su bili. Dakle, u jednom tekstu ta reč je možda nespretno iskorišćena, ali je pojašnjeno i odmah je izbačena. Dakle, to nije razlog, to je samo izgovor. Pravi razlog je to što smo mi rekli da pošto zahtevi nisu ispunjeni, a mi smo se okupili da bi se ispunili zahtevi, i CRTA je uradila jedno istraživanje koje kaže da su građani najpre hteli da vide tako proteste, da oni budu ispred parlamenta, a da mi u parlamentu se borimo za te zahteve. To su oni videli, to je istraživanje pokazalo. I rekli su da bi uspeh bio to da se mi ukrupnimo i da na kraju na izborima dođe do promene koja bi vodila ka ispunjavanju. Zato smo mi, kada su iscrpljeni te redovne procedure, rekli ova vlast nema nameru da ispuni vaše zahteve. I to sve znamo. Mi onda kažemo mi ćemo ispuniti. Dakle, s tim konceptom se nije složila Narodna stranka. Narodna stranka govori o beogradskim izborima. Mi govorimo o parlamentarnim. Vi ne možete na beogradskim izborima da ispunite ove zahteve. Ali legitimno je tražiti i beogradske izbore. Ali na parlamentarnim izborima dobijate parlamentarnu većinu, dobijate novu vladu koja može da ispuni te zahteve. I to je bio naš koncept. I mi smo pitali, da li, pošto smo se svi uskladili i čekali smo da Narodna stranka pristane na to ili ne, oni su rekli da to nije njima prihvatljivo i tu je došlo do razilaženja. To je suština stvari. Moje dobro, evo, ajmo da. Pa, pošto me lično prozvao, samo da mu objasnim da bi nešto bilo legitimno, mora da se ostvari po nekim demokratskim procedurama. To nije učinjeno, ali mi nismo imali dovoljne snage da to osporimo kada je Vučić osvojio vlast na takvim nelegitimnim izborima, jer ako nemate slobodne medije, ako imate pritiske, to nije legitimno. Pod broj dva, legitimnost može da se ospori i načinom vladanja. Kada ne vladate u interesu građana, nego u interesu uže klike, vi više niste legitimni. Ako predlažete i donosite zakone koji nisu u interesu građana, nego klike oko vas, gde ozakonjujete lopovluk, to je razlog da se postavi pitanje legitimiteta. I zbog toga imamo potpuno pravo da tražimo njegovu ostavku. Ali kako ćete ubediti ovog gospodina? Čini mi se da je ovo najmanje važno. Da li... Ovoj gospodin je... Ali kako ćete ga ubediti u ovo? Da, kako biste poljuljali njegov utisak? Evo, nemam za koga da glasam. Ovakva opozicija držat će Vučića doživotno na vlasti i tako dalje i tako dalje. Ovo je prosto nešto što je neko običajna pesma. Je li imate neki odgovor za to? Pa imam odgovor za to. Kako da ne? Postoje neki ljudi koji su zaduženi da plasiraju ovakve stvari. Koji širenjem ovakve priče, jer Aleksandar Vučić je plasirao tu priču, da svi su isti, oni ništa, njih nigde nema, oni ništa drugo ne rade nego pričaju po televizijama. Demokratska stranka i njenih 10 poslanika u poslednjih mesec dana obišlo je 100 odbora i povereništava. I razgovaramo sa aktivistima, razgovaramo s građanima, ali taj gospodin se ne pita zašto on to nema gde da vidi. On to nema gde da vidi zato što nemamo slobodne medije, ovo su oaze
slobodne misli, kao što je vaša emisija i par televizija koje nemaju nacionalnu frekvenciju. Dakle, ono što mi postavljamo kao pitanje jeste da li postoji nešto što u demokratskim društvima postoji, a to je odgovornost i moralna i politička. Posle ovog što se dešavalo, a pogotovo sad od 24. septembra, u svakoj normalnoj državi neko ko se nalazi na mesto Aleksandra Vučića podneo bi ostavku. Ali mi moramo da je tražimo. U tome je razlika između demokratskih i nedemokratskih. Šta je vaš najjači utisak kod ovoga što smo videli? Najjači utisak je broj 1. Dobro. Sanda, ajmo da krenemo od najjačeg utiska. Pa ću... Ja bih hteo da kažem nešto što nije ovde bilo u predlozima, što je za mene utisak, a to je da nekako ni javni servis, ni niko drugi nije postavio pitanje kako je došlo do sukoba dva koaliciona partnera, Kurtija i Vučića. Da vas podsjetim, Kurti je izabran glasovima Srpske liste. Kako je došlo do sukoba koalicionih partnera i kako smo došli u ovu situaciju? Zašto se o tome ne govori? Zašto nemamo specijalne misli na javnosti? Koga predlažete kao učesnike te debate? U toj debati mogu da učestvuju ljudi koji se bave tim problemom. Imamo vrlo i poznate i novinare i ljude koji se bavili Kosovom dugi niz godina, nezavisne možemo i političare, dakle da se priča o tome. I druga stvar, nešto što je zabeleženo u medijima u regionu, a nije ovde, a to je jedna izjava rođaka ubijenog policajca kosovskog, koji kaže: pozivam premijera Kosova da se uključi u pregovore, da se suzdrži od upotrebe policije na severu i da spreči dalje gubitke života. Pazite, to je rođak ubijenog. On poziva na razum, na racionalnost. Albin Kurti je pokazao da je vrlo neracionalan i da je pravi koalicioni partner Aleksandra Vučića, jer su obojica neracionalni. I taj njihov međusobni sukob je doveo do žrtava i doveo do svega ovoga što smo imali. I sada u svemu tome, sve se to nekako prikriva, stavlja pod tepih, to nije tema, mi nemamo informacije. Svi u ovoj zemlji čekaju informacije od jednog čoveka. I od jednog čoveka, jer mi nemamo izvor informacija. Nemamo neko ko bi istražio o čemu se tu radi. I pokazuje se u kakvom smo društvu. Da bismo to promenili, mi moramo najzad da napravimo jedan opšti narodni građanski pokret i da zajedno opozicija i građani promenimo sve ovo i da uredimo najzad državu, da ona bude normalna. Okay, ali koliko razumem, to ne znači jedna kolona. Jedna kolona je, dakle, kad tražite koji je najbolji način da smenite vlast, to je, znači da tražite način kako ćete u zbiru imati najveći broj glasova. A postoje... Dobro, ne imamo vremena sad za teoriju, znači, nego samo vas pitam, je li to jedna kolona ili nije jedna kolona? Jedna kolona odbiće jedan deo ljudi, dakle, koji će ostati. Znači, ono što nam je potrebno, na građansko-demokratskoj koloni imamo dogovor i dogovor sa građanima koji će omogućiti da napravimo... Da li je mi sad u ovom trenutku... Ok, nije jedna kolona ili jeste jedna kolona? Mislim da je jedna kolona...